Mislim da je ovo savršeno i vreme i mesto za nešto ovako. One su zamišljene da budu generator razvoja jednog grada, jedne sredine, tako i sa ovom slobodnom zonom. Poslovanje u slobodnoj zoni Svilajnac izgleda kao i poslovanje u Nemačkoj, Italiji, Švajcarskoj, zato nam i dolaze kompanije iz tih zemalja. Puno podršku imamo od strane slobodne zone Svilajnac, tako da naše poslovanje za sada napreduje više i bolje nego što smo očekivali. Stvaramo povoljnu investicionu klimu, privlačimo nove investitore. Imamo dovoljno zemljišta za greenfield investicije. Sa velikim zadovoljstvom moram kazati da je konačno ostvaren ovaj naš san i Bojnik dobija jednu agroindustrijsku zonu. 2019. godine imala je izvoz preko 12 miliona evra. Zapošljava preko 500 ljudi. Uslovi za rad na vrhunskom nivou. Ovo je jako velika šansa, kako za mene, tako i za sve ostale radnike. Nešto za naš grad, novo što je donijelo dosta radnih mjesta i što je pokrenulo proizvodnju u ovom gradu. Za neke buduće korisnike, znači sva ta infrastruktura je razvedena. Nama je s jedne strane bitno da imamo dovoljan broj radnih, novih radnih mesta i to su direktne plate, direktna davanja. S druge strane, nam nije nebitno odakle nam dolaze te fabrike, jer prosto se menja kultura poslovanja u Svilajncu. Mislim da su ovakvi konkursi dobri za lokalne samouprave, jer puno ljudi učestvuju u pripremanju dokumentacije. Na taj način mi pripremamo i samu lokalnu samoupravu za budući rad u Evropskoj uniji. Uticaj Evropske unije je sigurno veliki na sve one koji žele da ulažu i ako vide prisustvo Evropske unije u Srbiji, oni će samim tim i lakše doći ovde. Ovakvi koraci nas dovode da budemo konkurentni u regionu. Mislim da u tom pravcu trebamo da nastavimo. Kako Evropska unija da podržava nas, tako i opština da uzvraća.